Pošto ste uložili, naprednjaci, pare u razvoj zdravstva, odnosno vaše pare, kako ste rekli, i pošto ste vi svi donatori, mi ovde nismo čuli za ovih nekoliko dana, odnosno donori za ovih nekoliko dana, nismo čuli ni od ministra, ni od bilo koga od vas, koliki je procenat donorskih kartica bio u Srbiji i koliki je u odnosu na, naravno, statistički podatak koji se meri svuda u svetu i gde smo tu u odnosu na svet. Da li to odgovara vašem stanju glasova? To je ono što hoćemo da vas pitamo, da vidimo koliko su vas ljudi u ovome podržali. Što se tiče objava na društvenim mrežama, ne znam da li mislite na moj Twitter nalog ili nečiji drugi, da, ali evo ako ne znate, Twitter nalog je i za javnu komunikaciju. I kad objavite nešto na Twitter nalogu, evo da vas naučim, može bilo ko da to kaže da mu se sviđa, može bilo ko to da komentariše, može bilo ko to da podeli i sve, ja imam ne znam nija koliko hiljada objava na Twitteru, bit će i hvala Bogu i dalje. I da, kad god vi ovde zatvorite sednicu, odnosno kad god se dogovorite da nema direktnog prenosa, ja javnost preko Twittera obaveštavam najkraće koliko mogu šta je to aktuelno što se dešava u skupštinskoj sali. I dalje ću, naravno, hvala.